Kaži mi, šta je specifično za novosadski ejer? Pa samim tim što je novosadski, to je najspecifičnije od svega. Jednostavno, unali smo tu panonsku crtu, tu panonsku nitu, celu priču, tu hladnoću severa. A opet šta je kontradiktornost u okviru cele priče, momci sa severa su se najviše posvetili jugu. Znači, taj neki trti sao, svog smo svi u početku mi počeli da radimo. Uglavnom, i tako kad je prešao drti sam trep, tad smo mi trep krenuli. Naravno, ne repuju svi momci, ono, ne trepuju svi momci, ono, ima svako ima neki svoj fazo, neki svoj stil, ono, repuju, rep, Westside, sve žive pravce, jednostavno, radimo i radit ćemo. Htio bih da spomenem tu na ekipu Novosadska setka zvana, to je skraćenica od desetka, znači Novosadska setka kao setkica, kao jel, u žargonu setka, desetka, nije Novosadska sekta, kao što mnogi misle i mnogi se varaju, ima nas deset, to je kao, kako bih rekao, krem de la krem Novosadske scene, i ima u Novom Sadu jedno 10 do 15 vrhunskih repera, znači pozdrav za svu tu braću s kojima sam sarađivao, s kojima ću sarađivati. I mislim da je novosadski rep jako, jako kvalitetan i mislim da i ima trenutno zasluženu poziciju kotiranja, jako visoku. Znači, to je to u Srbiji. Niš, Beograd, Novi Sad, ono tri neke scene koje baš rade puno parom. Inače, rep je u Novom Sadu sve bolji i bolji, jer je kriminal u Novom Sadu sad u porastu, grad je postao dosta nesiguran, klinci bodu na svakom ćošku, klica se, znaš, ne znam da li je tamo kod vas u Beogradu i dalje, ali jednostavno ovde je sad postala braća, kao što sam ja i rekao, pesmi Novi Sad je Liberija. Jednostavno, dosta nakupljenih i emocija i konflikata u vazduhu tamo, a to sve znamo, utiče jako vrhunski na rep. To je jako dobro za rep. Tako da je dobro stanje u Novom Sadu sva. Tep Guru, Tep Boss izazvao veliku pažnju. Šta misliš, zašto je to tako i po čemu se one razlikuju od drugih albuma? Pa jednostavno, to je među prvim albumima trep, žanrovski orijentisani na ovim prostorima. Jednostavno, shvatio sam da moram da napravim nešto, nekakvu izmenu u svom repu i znao sam, ako se žanrovski obeležim, da ću se probiti, jer, na primjer, eto, imamo slučaj, kad čuješ Eminem, odmah znaš po zvuku da je to Eminem, kad čuješ 50, a znaš da je to 50, ima takvi slučajevi i kod nas. Tražio sam jednostavno muzičku podlogu koja mi leži, koja me vozi i rešio sam da je zaokružim u okviru jedne priče. Dao sam dosta sebe u to, verovao sam, mislim da sam i kvalitetan u okviru toga što radim i eto, kad su se svi ti faktori spojili, naravno uspeh je morao neminovno doći. Mislim da sam, da je to jedan kvalitetan album, da je, šta znam, dosta je onako vremena potrošeno na izradu njega. Tekstovi su tehnički jako jaki, znači sve sam ja pratio te stamtelte i multirima što mnogi ovde reperi nemaju. I punchline-ova, i igre reči, wordplay-ova, znači na svemu sam tome stavio akcenat, naravno sve to mora biti dobro potkovano, dobrim flowom i mora da bude real, znači iz srca, znači mora da ima pokriće. Zato mislim da jednostavno možda se izvojio u odnosu na druge. To je to. Studiraš filozofiju, koliko je to uticalo na stvaranje jedan najabstraktnijih pesama, Bog je matematičar? Pa pazi, u studiranju filozofije za mene sad, već odavno nazad, to je zapravo past tense, tako bih rekao. Studirao sam filozofiju, stigao sam do četvrte godine, to je poslušao sam sve četiri godine, apsolvent sam, bio tamo. Imao sam i tamo jako velike uspehe, znači nije samo u okviru trap rap muzike. Jako dugo sam bio ponešen i zanešen filozofijom i dan danas volim filozofiju. Pravilnije reći filosofiju, filosofus, ljubitelj mudrosti. A kad kažemo filozofija, to onda je malo kontradiktorno u našeg jezika, jer filosofos, to je kao ljubitelj mraka, što je kontradiktorno sa samim pojmom suštine filozofije, koja teži da jel istera istinu na svetlo, da promisli nešto tu svog pojma. Odmalena sam ja u tim promatranjima prirode čoveka, antropologiji i svim ostalim stvarima vezana za traganjem istine, tako da, svakako mi je pomoglo filozofija za stvaranje
tog abstraktnog hita pod imenom Bog je matematičar. Konkretno, čitao sam od Stevena Hawkinga Bebe Vaseljene i uglavnom bila je rasprava u okviru priče koju pravu dali evolucionisti ili kreacionisti i Steven Hawking to na osnovu svojih istraživanja zaključio je da je ceo kosmos tako savršeno podešen, da funkcioniše na 5 do 6 do 7 konstanti koje je nemoguće da su se nasumice desile u celom tom haosu kosmičkom, da se sve to tako nasumice desilo. To je jedan od glavnih argumenta kreacionista, odnosno pobornika teorije tvorca, da ako Bog postoji, on je matematičar. Naprosto je sve je podešeno u promile, da kažem, ne u procenat, nego u promile, tipa da je 1% više ugljenika u ovom kosmosu život se nikad ne bi razvio. I kaže Stephen Hawking, ne znam da li Bog postoji, ali ako postoji, onda je on matematičar. To je meni bila neka inspiracija. Onda mogu se pozvati i na Giordana Bruna. On je rekao, ako Bog postoji, onda ga šare, onda ga slave širom kosmosa. Tako sam ja kroz tu pesmu zapravo objasnio da je Bog jedno univerzalno kosmičko biće iznad Božeta kosmosa ili kosmosa, još ne znamo. I tako da sam htio u toj pesmi da pokažem da, ne znam, u Srbiji svi slave patrijarha, u Evropi je hrišćanstvo dominantno, na istoku da oni veruju Allaha, svako ima neku svoju viziju Boga, ne smije se bežati tu antropomorfnost. Jedan starogrčki filozof, eto, Ksenofan, to on je rekao, kaže, da konji imaju moć crtanja, crtali bi Boga po svom liku, kao što ga Etiopljani crtaju tu ponosog i crnog. Prošlo je više od mesec dana od koncertne promocije u Beogradu albuma Trap Guru, Trap Boss. Kakvi su utisci i kakva je beogradska publika? Utisci su fenomenalni, ja sam presrećan. Beogradska publika je jedna od najboljih, ako nije najbolja. Bilo je stvarno prepuno. Dva dana pred samu promociju, znači sve kase su već bile otišle, znao sam da će biti puno, da će goreti, svi gosti su došli, stvorio se jedan novi vibe, znači nije bilo standardno atmosferski na nastupu, ono, reperi, ovo, nego to je više bilo kao žurka, znači osetila se ta jebena energija u vazduhu, što mi je bio cilj. Šta da kažem, 100 ljudi je ostalo ispred, znači nije moglo da se uđe više. Imali su prioritet ljudi koji su bili na spisku, oni koji nisu imali kartu skoro, da nisu imali šansu ni da uđu. Shvatio sam kad sam vidio sve te ljude, da sam treba mogu reći da iznajmim i jednostavno bilo je meni fenomenalno. Evo, čujemo ovih dana neke pritužbe, sad više ne znam ni šta da mi zamere, pa kažu Foxova publika je previše mlada, kaže previše su to mlada deca. Pa ja pitam obe te repere, pa koja je njihova publika? Ja ne vidim da je njihova publika nešto starija, svi imamo istu publiku. Sad je glavni argument, a to je previše drogirane dece kao koji jebe Fox. Ja im kažem, kad napravite takvu žurku, javite se. Imaš mnogo gostiju na albumu, koji su bili kriterijumi za biranje? Da, jednostavno, ljudi sa kojima sam dobar, ljudima sa kojima sam već sarađivao i treći, najbitniji kriterijum je bio, razmišljao sam ko bi mogao dobro da otrepuje. Znači, ko bi bio dobar na toj muzičkoj podlozi i u celom tom tripu u kom sam se ja pronašao i u kojem sam krenuo. Tako da mi je to bio neki kriterijum, tako da sam ja vidio neke ljude, njih sam pozvao ili je spontano došlo do saradnje i jednostavno na pum smo odradili. Svaki gost albuma, znači to mi je dobar prijatelj. Izrazito se poštujemo u privatnom životu, sarađujemo, bit će još puno saradnji, tako da jednostavno mora da se sarađuje sa ljudima sa kojima se i druži i sa ljudima koje prevodiš vreme, to je jako bitno da bi muzika bila dobra, da bi se međusobno razumela dva umetnika, da bi ispratila svoje zamisli i tako. To su dva najbitnija kriterijuma, su mi bila kvalitet, znači ko može da isprati i s kim sam ja zapravo dobar. S obzirom da su tvoji tekstovi fokusirani na izlazak iz geta, kako si ti uspeo da iz ničega napraviš nešto? Zato što sam valjao. Šalim se. Pa jednostavno, od malena imam viziju, znači želim da napravim nešto svog života. Nisam nikad znao u kom će to pravcu otići. Pokušao sam i sa školom i sa košarkom, trenirao sam košarku s filozofijom. Ali sam u jednom trenutku shvatio da jednostavno novac mora da se pravi jer je to kapitalistički svet, glavna odlika kapitalističkog sveta, koliko god mi
želeli da odbijamo i ne priznajemo novac, on je glup, svima nam treba kad ustanemo ujutru, ja sam prvi filozof, ali sad imam moć novca i moć i potrebu za njim. Tako da, jednostavno, šta znam, čovjek mora da se okrene najviše, kako bih rekao, biznisu nekom, da bih mogao uopšte nešto da uradi, znači sad ne znam ko i kakav biznis ima na umu, ja sam svoj pronašao i tako sam od ničega napravio nešto. Zapravo kažu vi što od ničega napraviti nešto, to je najveća božanska moć koju je Bog usadio u čoveka, znači ta kreativnost, od ničega napraviti nešto. Nebitno je u suštini ko ima kakvu titulu, ko je lekar, ko je advokat, ko je pravnik, ko je umetnik. Danas se samo te ljudi pitaju koliko ti imaš novaca. Koliko imaš novaca, toliko i vrediš. A i moram vam reći jednu zanimljivost, ja čak i kad nemam novca sam duhovno prebogat. Koliko su spotovi važni za promociju albuma i koliko su spotovi za Indigo decu i Sujetu za Boru i doprineli promociji celog albuma? Znači, samo spotovi. Znači, mlađim kolegama u sporu savjetujem da samo snimaju spotove. Što kvalitetnije spotove, što sve svodi na te. Spotovi. Snimajte spotove! Šalim se, jako su mi puno pomogli i Sujeta za Bora i Indigo djeca. Eto šta ti kažem, kad sam snimio spot Sujetu za Bora, imao sam 2000 ljudi na Facebooku, danas sam 10.000 ljudi, prati sam. Inače, Facebook sam tek pre godinu dana otvorio prvi put u životu. Šta sam uradio za godinu dana, zahvaljujući spotovima, uglavnom to je jako bitno. Sad ću ja već predviđam da će otići to u nekom drugom pravcu, u smislu dosta je olakšano to snimanje spota, znači tehnologija napreduje, fotoaparati su dostupni svima i jednostavno sad već skoro svako može da snimi fotoaparatu neki spot, tako da sad će se malo igra diže na viši nivo, znači ko ima red kameru, ko ima filmsku kameru će isto biti varijanta, znači to će se prepoznavati ko se više istima, ko nije isto, kao pre, ne znam, 2003. ko je mogao da snimi pesmu? Njih 6-7, jer nije bilo ni opreme, ni ničega. Sad danas može svako da snimi pesmu, jer je ovo oprema dostupnija. Tako da, još jednom snimajte spotove. I zbog čega su još bitni spotovi, jer danas ljudi gledaju muziku, razumeš? A i spotom ovekovečiš neku pesmu koja da nije propraćena videom, bio davno umrla i ostala zaboravljena tamo negde u tminama YouTube-a. U svojim pesmama često govoriš o narkoticima, da li osjećaš neku odgovornost s obzirom da ti sluša i mlađa publika? Da, pa šta da ti kažem, idealno je stanje ako ja samo kvarim omladinu. Ako ja samo kvarim omladinu, onda je to nešto najbolje za ovu državu i za celu naciju i za svu tu omladinu. Jednostavno, ja samo pričam kako jeste, znači, svi se prave da nije tako, svi ćute, a uglavnom ta naša omladina, znači svi su na drogama, svi, u svim sferama, svi se drogiraju, tako da samo govorim stanje kako je, ja samo iznosim status quo datog stanja. Inače, putevi droge se ne mogu zaustaviti, niti će se zaustaviti, jednostavno puno interesa je u okviru te priče, puno para se pravi, tako da samo savjetujem omladini da se manu droge, jer to mi je pravi put, kao što sam i rekao, Sujetu za Bora, poštuj majku, poštuj oca, poštuj sebe, poštuj Boga, ajde ta droga, jel, famo zna. Ona je isto jedan od faktora koji usijava ulici. Vršnjaci nemaju para, frustrirani su, ništa ne jebu, nemaju devojku. Onda daj malo droge po nosu, malo skidan. I onda dobiješ kljiva, poletiš, kriziš i onda ideš, jebeš mamu svakom na ulici, ideš u razbojništvo i to je to. Nekrštena trojka koja si sa Jaretom i Sheom ima neizdat album iz 2012. Kada će taj album ugledati svetlo dana? Pa da, eto više lepo se, 2012. godina, mi smo tada još odlučili da snimamo trap rap album i snimili smo ga, ali jednostavno puno sabotaža u okviru te priče nam se desilo, nismo nikako uspeli da ga smiksujemo, slali smo vokale na 100 strana, u međuvremenu su se neke pesme i izgubile, tako da
kako bih rekao, taj album spada pod naziv Lost Dates. Tu smo bili moj prijatelj Mirko Malkoč, s kim sam ih napravio prve rep korake, a.k.a. Shea Pro. On je bio opet u te grupi i moj brat Jare, s kojim dan danas sarađujem. I eto, mi smo 2012. još krenuli pod rep priču. Eto što malo ljudi zna, izašle su samo tri pesme, Aritmija, Da se ne ljubimo i Rock'n'Rolla, na kojem je Sky Winkler pevao refren. I tako, možda jednog dana to i dovršimo ili napravimo neki reunit ili remake cele Nekrštene droge. Mili bi... Alo, baba! Babo. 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 Da, definitivno babo po primjeru. I ušikanu Tomu koji si inače presedao, ušikan je Tome koji uskoro. Volimo ga mi. I Mikrija. I Massimo Savić.